kako bol u vratu izaziva glavobolju i kako se ta glavobolja leči. Tema je o kojoj razgovaramo sa Milošem Mrkićem, fizioterapeutom i kiropraktičarom Doma zdravlja Vest Medic. Dobro jutro, dobrodošli. Da li je ta glavobolja izlečiva uopšte? Pa jeste izlečiva, ali može da bude... Privremeno ili trajno? I privremeno i trajno. Dobro, dobro. Možemo da je. Onda te boli i jedno i drugo. Boga mi ste u pravu, jeste. Bilo bi dobro da se zaustavi samo na napetosti mišića i volu. Akcije imate? Jeste, jeste, nastavljam. Dobro jutro, dobrodošli. Da li je ta glavobolja izlečiva uopšte? Pa jeste izlečiva, ali može da bude... Privremeno ili trajno? I privremeno i trajno. Dobro, dobro. Možemo da je... Onda te boli i jedno i drugo. Boga mi ste u pravu, jeste. Bilo bi dobro da se zaustavi samo na napetosti mišića i volu. Akcije imate? Jeste, jeste, nastavljam. Dobro jutro, dobrodošli. Da li je ta glavobolja izlečiva uopšte? Pa jeste izlečiva, ali može da bude... Privremeno ili trajno? I privremeno i trajno. Dobro, dobro. Možemo da je... Onda te boli i jedno i drugo. Boga mi ste u pravu, jeste. Bilo bi dobro da se zaustavi samo na napetosti mišića i volu. Akcije imate? Jeste. Štampu prelistavamo sa novinarom Aleksandrom Gajovićem i analitičarom Brankom Radunom. Dobro jutro. Crvene zvezde, ali činjenica je... Poznam Ceco i reći skogravio. Kad počinje pravo takmičenje... Da, srpski vaterpolisti u 10 časova su u polufinalu protiv Grčke. E, to je čudo. Eto, o tome da mislim. Evo, ako Priština novom taktikom trgovanja sa Evropskom unijom pokušava da izbegne obaveze, to su nam danas teme u dnevnoj štampi. Uklonite sankcije, pa idemo na izbore. Kurti ne traži ostavke od gradonačelnika u Mitrovici i Leposaviću. Novi pakljani plan Amerikanaca za sever Kosova i Metohije. Kurti povlači Rosu, a 5 država Evropske unije da priznaju Kosovo. Otkrije mi kaže da ne bi trebalo da se organizuju izbori na severu dok se te kaznene mere ne ukinu. Da, pa dobro. Sima State Departmenta, šta to može da znači? Nema nikakve... Šla tokom noći, promenile su se temperature, malo je svežije, tako da verovatno nije bilo mnogo posla. Nadamo se u stvari tome, ali evo čekamo Milana.
Infostudija da čujemo najnovije vesti, ali za ovaj program vojske. Okej, okej. Ja bih rekao jednu stvar. Da Pentagon ima NLO oružje, da se o tome... S obzirom na činjenicu. Jednu drugu temu. Letnja tema, ali malo... Ule za ubijenom decoma brčkaju se kao na plaži, prave cirkus od tragedija u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i Mladenovcu. I ovde se govori o tom performansu ispred Skupštine Srbije sa bazenčićima, sa... ne znam, nije, ležaljkama, nekom atmosferom koja, i što je isto vrlo interesantno, uz Makarenu pesmu. Prvo treba reći da... Gleda bio je GAK Narodni front koji je kao pilot projekat screening na SMA uveo u aprilu prošle godine. Milane, kakvi su rezultatičke poruke osim političke nezrelosti? Ja sam pokušao da pronaći. U cilju što bržeg obavljanja operacija kolena i ugradnje veštačkog zgloba kuka, RFZO je u aprilu pacijentima ponudio mogućnost da se izjasne da li žele da budu preusmereni u zdravstvenu ustanovu u kojoj operacija može da se obavi u najkraćem roku. Da li je ovaj potez doveo do smanjenja lista čekanja? Tema je o kojoj razgovaramo sa Natašom Filipović iz RFZO. Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan i vama i svim vašim gledalcima, naravno. Evo na samom početku nam recite koliko pacijenata u Srbiji čeka na operaciju kolena i ugradnju veštačkog kuka. Ukupno na ugradnju kolena. Čekalo na te operacije. Šta je prosek? Da, šta je prosek i zbog čega uopšte? Znači to u različitim zdravstvenim ustanovama. Tako smo imali, na primer, tačno, odnosno u momentu kada smo mi krenuli u ovaj projekat, 2033. godina. E, zato smo mi preduzeli određene mere, zato što da, to stvarno zvuči strašno i jako, kažem, narušen je kvalitet života, ne samo... U nekom drugom zdravstvenom ustanovu gde nema lista čekanja ili može... Mi smo negde od aprila meseca krenuli u tu priču, utvrdili to da se operišu brže i moram da priznam da su ljudi bili vrlo zainteresovani za to. Šta to znači? Dakle, ljudi su prihvatili tu drugu opciju. Zašto im ta druga opcija nije bila ponuđena ranije? Oni su aplicirali, pretpostavljam, samo u jednoj ustanovi. Znate kako, vi odete kod izabranog lekara, on vam da uput, usmeri vas u određenu bolnicu gde postoji mogućnost da se vrše takve operacije. Ovako se ćemo reći. U drugim centrima i gradovima se tako zbrinuti, operisani, postoperativni tok i nešto drugo, tako? Znate kako, posle operacije pravi taj pregled je naravno kod njih, ali posle toga tu već i, mislim, postoperativni s tim u vezi dobio. Koliko i uopšte, koliko je to smanjilo liste čekanja, ako sad posmatramo, na primer, ortopediju Banjica? Da li je to olakšao sistem? Prilično. Ja ću vam samo reći, pomenula sam 33. ali to je bio april mesec kada smo u projekatu... Operisano na ovaj način? 120, kažem vam. To je bilo jutro, možda ih je sad već i više. Eto. Dobro, nije loše. Nije, to je pa loše. Nije, zaista svako ko želi može da bude operisan brže. To je zato strašno. Gdje je duža lista čekanja, koleno ili kuk? Kolena je malo duža lista. Kolena je malo duža. Malo duža, nije to velika razlika, ali za pacijentima šta tu piše u stvari? Koliko najduže oni mogu da čekaju sad kada im vi date tu drugu opciju? Par meseci, brži su. Mi ovdje pričamo o osobama kojima nije hitno, dakle koji mogu da čekaju. Šta se dešava sa hitnim stanjima? U kom roku se to rešava? Odmah. Hitno stanje se zbrinjava odmah. Tako da sve se ovo što govorim odnosi na lica koja mogu da čekaju. Malo je ogrebala kolenom, nadamo se da neće biti potrebna operacija. Da onda vi odete na jedan pregled. Ako vam bude potrebna operacija u bržom roku, mi ćemo se preusmeriti u drugu zdravstvenu ustanovu. Što u drugu? Daj tu prvu. A dobro, šalim. Pa uvek sebe pronađe u toj priči. Na ovaj ili na onaj način. Ne, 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 nisam se prošao oko kuka, oko kolena. Oko kolena, dobro. I neko treba da se obrati vama. Mi smo svima koji duže čekaju poslali već upitnike. Ali u slučaju... Imate sve tu. Imamo sve, jeste. Zdravstvene ustanove vode liste čekanja. Ali je na dnevnom nivou ta... Još neku bolest možda će se stvara pronaći. Onda da bolje... Ja ću se... Na nastup, tako bi se ukratko mogla opisati leto naše današnje gošće. Gde je sve pevalo od početka letnje sezone, a gde će tek nastupati, to će nam reći Dragica Radosavljević-Cakana, ali tek nakon što pogledamo spota za njenu pesmu Čuvaj Bože narod svoj. U jednom periodu kada je reč o nastupima, hoćeš ići na odmor? Da. Do tad kakvi su nastupi, su to za širu publiku ili su... Imam dosta nastupi. Si na nastupu i kada nisi u studiju. Teški su učin. 50, 60, ne znam više. Da, radila sam. Radila sam se, da. Radila sam, ali nije zovemo Maja, Amadeus iz Požarevca koji ima svoju baletsku grupu i to je još onako, onaj moj nastup je bio s tim još
obogaćen, tako da kažem. To je lepo. I nastup dece iz... Samo da pretpostavim kako je reagovala. Pa kad osnujete posle jedno sat i pol se... Se spoji lepo i korisno i uživanje i odmor. Videli smo tu iz Brazila, iz Latinske Amerike. Drugarice Brazilke. Ja mogu i sarapa s vama. Oni pevaju tvoje pesme. Vidi, naučit ćemo ih ako ne znaju. Da, jel uče srpski, uče? Pa pretpostavljam da znaju, a njih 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 debedan. One su za reprezentaciju. Za reprezentaciju, da, Brazila. Kakav ti je plan u naravnju? Da, evo sad sam malo prepričam, odlučila sam evo drugog kreza, da tih nekih 20 dana imam za sebe, a drugo, onako u jeku sam i sa novom pesmom. Dobro, to je dobra ideja. Sljedeća se zove Do godine u Prizrenu. Do godine u... Nema veze. To dugo nismo rekli koje godine, do godine. Do godine, dobro. Do neke. Pa privatnih sad strašno puno rade te zabave, svatbe su aktualne. Aj bazena, uživancija, svi smo bili ono. To je lepo. Ali nema više ispraćaja u vojsku, sad su punoletstva, ali tako? Pa da, da, sad su punoletstva. Veselje je samo treba da obogati takav glas. Da, pa da vam kažem, nije nam problem da se pojavimo, čak da pevamo samo... Kako provodiš svoje slobodno vreme kada nije? Pa, vežba za nastup. Vežbam za nastup, izvežbala sam se. I naravno, stalno sam se... Znači, muž ne mora da radi ništa, tako? On ništa i ne radi, on uživa kraj mene. Ne mora da pere sudove, ne mora da pere... Ne treba ništa. To mu nikad ne bih dozvolila, to mi je onako baš... To mu ne daš? Ne. Normalno, ima mašina. Kada je u planu nova pesma? Pa evo, ja sutra idem u studio da... U nas. U studiju. To će biti preda. Da, tako da... Eto, radim stalno nešto, razmišljam šta, kako. Pesama, do onoga što tebi odgovara i što negde pripada tvom senzibilitetu. Je li teško naći takve pesme? Pa što se tiče, ili tradicionalnog, da tako kažem. E, dobro, pesma, Tantal. I to je upravo ta pesma koja je urađena, i moram da kažem za tu pesmu, da je on je pisao aranžman. I mogu da kažem da sam ja tu pesmu otpevala i na makedonskom u Prilepu i dobila. Nemanja, što je lepo, a mogli bismo i naravno da se probudimo svi. Ovo lepo vam je, kafica. Ti malo menjaš, čini mi se, žanrove sada ili menjaš malo... Ne, ja sam se uvek šetala kroz žanrove. Ali nekako izgleda se meni veruje više kad pevam tu lepu našu. Mi očekujemo od tebe neki rock and roll iskorak. Čekam Viktoriju da napravi jedan dobar tekst i dobru pesmu i da mi kaže cale, ovo je tvoje. E, dobro, do tada slušamo Tantal. Do tada odoh ja na, kako bi rekao, Bina. Samo izvoli, drago mi što si kod nas i da čujemo. Jel ovo premijerno slušamo Tantal? Mislim da smo ga ovdje već slušali, ali uvek je premijerno. Cakar, izvoli. Hvala. Thank you.